Dragi gledaoci, dobrodošli još jednom u Rano jutro. Evo, vidjet ćete sada, kada budete imali punu sliku na ekranu, na mom stolu je toliko zdravlja da najbolje da vam ja to ne objašnjavam, da što pre predstavim mog dragog gosta. U pitanju je Nikola Draginić. Nikola, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas našao. Hvala vam što ste se probudili ovako rano i što ćemo da razgovaramo zaista o ovako važnoj temi, a to je konzumiranje jaja japanskih prepelica. Jeste. Nikola, otkuda vi u ovom poslu, da kažemo? Napravili ste svakako posao od da, ovoga. Da, pa jeste. Jako slučajno, ja sam radio tada u jednoj firmi koja se bavi računarima. Da. I razmišljao sam šta je to što bih mogao da se bavim kao dodatnom delatnošću. Dobro. Obzirom da sam ekonomista po struci, ja sam pravio biznis planove za nekoliko poslova. I baš tih dana meni su doktori ustanovili manjak gvožđa u krvi i preporučili su mi prepeliče jaja da pijem. Ali pošto ta doktorka zna da moja sad već pokojna baka ima problema sa šećerom, rekla je da i ona može da pije ta jaja. Nama su ta jaja pomogla. I onda sam... Odlučili ste da vi, pomažete mnogima. Tako je. Na neki način sam ja to video kao znak od Boga i baš sam to krenuo da radim. Volim životinje, pogotovo ptice. Tako da može da se kaže da sam ja spojio lepo i korisno. Pošto, pošto znam da je meni pomoglo, nudio sam ljudima kojima je, da kažem, trebala pomoć. Da. Tako je. Sada... Već mi je cilj, zadatak da nudim ljudima, ne onima koji da kažemo, su bolesti, nego za povećavanje imuniteta, preventivno da koriste ova jaja. Mnogo je bolje da koristimo kada smo da zdravi. Da sprečimo nego da lečimo. Tako je, upravo to. Prepelice su inače tu sa nama u studiju. Jeste rano, ali one su tu. Koliko imate prepelica? Pa taj broj se uvek menja, svakodnevno se menja. Znači, tu je negde oko 3000 ptica, s tim što imam na više lokacija. Na više lokacija. Tako je. Imam 6 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava. Dva od ta 6 se nalaze u Crnoj Gori. I fino sam ja, moglo bi se reći, razradio, proširio taj posao. Nikola, da li ste umeđu vremenu napustili svoju osnovnu struku i počeli da se bavite samo ovim ili ipak postižete pa, sve? Pa, eto vi, kao da znate već sve o meni. Opet, možda smo istraživali. Da, opet sve je to bilo jako, jako spontano. Ja sam 2009. godine ostao bez posla. Što je negdje firma još jedan znak. Ma da, firma je propala, ostao sam bez posla i tada, te 2009. sam dobio i dete. Ali, nažalost, krajem godine je meni izgorela i kuća i cela farma, sve što sam imao, sve je izgorelo. Mi odlučujemo da odemo, da živimo u Guču, tamo odakle je moja supruga. I onda ja jednostavno nisam imao izbora. Krenuli ste sve iz početka. Išao sam na sve ili ništa. U stvari, ništa sam već imao. Nisam baš krenuo iz početka, odnosno nisam krenuo od nula. Moglo bi se reći, krenuo sam od minusa. Ali onda ja tad odlučujem da osim prepelica krenem da proizvodim i kaveze za njih, i ambalažu, i literaturu, i evo, inkubatore. Znači, vi ne proizvodite samo, da kažemo, sve ovo što vidimo na stolu kada su u pitanju prepelice, već i kaveze, inkubatore i... Sve što je potrebno da bi se pokrenuo taj posao sa japanskim prepelicama. To je sjajno, tako reći, proširili ste u najbolje mogućem smislu. Tako je. I svake godine sam sebi dao zadatak, po znacima navoda, da ubacim po još neki novi proizvod. Dobro, evo sada je naredna godina pred nama. Da li već imate negde pa imam taj proizvod, ideju šta bi to bilo? Imam taj proizvod, sam vam doneo ovde kod nas na stolu. To su marinirana jaja. Znači, dodajem, eto, vi ste uzeli sa šampinjonima. Ali, znači, mogu biti mnogi kombinacije. Da, može biti. Ima mnogo kombinacija. Zavisi ko kako voli, šta voli, da li voli ljuto kao ja ili ne voli ljuto. Na taj način smo proširili rok
prepeličim jajima, da tako kažemo. Inače njihov rok... Koji je inače njihov rok? Inače njihov rok je 60 dana. 60 dana. Znači nije kao kod... Moraju se čuvati u frižideru. Tako je. Nije kao kod kokoške 30, nego 60 dana. Ona se piju sirova, živa. Znači sve vam je dozvoljeno samo da ih popijete živo. Da dodate kafu, šećer, mleko, sok. Nije važno, promućkate malo. Samo da se popije to jaje živo. Znači, to je negde uvek pravilo kako se ona koristi. Tako je. Da, jer su ona jako lekovita. Po svojoj hranljivosti prepeliče jaje zamenjuje 5 kokošijih. Sadrže biološki aktivne elemente, stimulante, veliki broj vitamina, minerala i ostalih aminokiselina, osnovnih aminokiselina. U odnosu na kokošije jaja, ovo prepeliče jaje, ima 5 puta više fosfora, 8 puta više gvožđa, 6 puta više vitamina B1 i 15 puta više ostalih vitamina. I zbog toga imaju pozitivan fiziološki efekat na ljudski organizam, na krvni pritisak, krv, srce, jetru, stomak i mozak. Vi inače posle nikada niste bili u situaciji da imate manjak gvožđa. Ne, manjak gvožđa nisam imao. Dragi gledalci, čuli ste. Možete da rešite sebi krvnu sliku u potpunosti. I ne samo to. Posle tog roka od 60 dana, koliko je njih rok, da, šta se onda dešava? Ona isto mogu da se koriste. Samo kuvana ili pržena. A da li je preporučljivo da ih koristimo u tom obliku? Pa nije. Savetuje se da se jedu sveža, živa. Ali ako već planirate da se bavite tim poslom, mi imamo recimo jedan paket koji nudimo ljudima. Taj paket je 1650 evra košta taj paket i u taj paket je uračunato 15 ovakvih kavesa. Znači, to uopšte ne zauzima mnogo prostora, a može da donese mesečnu zaradu od 40.000 dinara. I onda mi savjetujemo ljude, ako vam ostane neko jaje više, obratite se firmama koje se bave cateringom, pa možete onda da kuvate jaja, možete da marinirate jaja. Ja sam i donao jedne makaze ovde koje služe baš... Nikola, da bi dragi gledalci bili sigurni da je ovde sve sveže, evo ja ću da popijem jedno jaje. Može, evo. Ajde, hoćete da mi pripremite? Ja ću vam pripremiti. Donao sam makaze koje služe za otvaranje prepeličih jaja. A šta ako nemamo te makaze? Ako nemate te makaze, onda ćete morati malo da se pomučite da bi ih otvorili, zato što prepeliče jaje ima veoma jaku opnu. Ima, ljuska joj nije jaka, ali je takozvana dupla opna. I nikada se nije desilo da je pronađena salmonela u tim jajima. Znači, sigurna sam. Sigurni ste. E, a živeli, Nikola? Vi ćete mi biti najbolja reklama. Lepo. Lepo, dragi gledalci. Lepo, ne može biti lepo. Znači, može da se pije i bez ikakvog dodatka. Ajde, Nikola, nazdravi i ti sad. Ajde, ja ću da nazdravim. Ja sam jutro svoju, što se kaže, kuru popio. Aha, da li možemo da preteramo? Koliko je preporučljivo? Zato šta, ja sam ranije mnogo trenirao. Profesionalno sam se bavio i boksom i atletikom. Ja sam pio po 15-20 ovih jaja dnevno i nikada mi se nije desilo. Znači, ovo što sam ja sada popila jedno baš i ne znači mnogo. Pa znači. Nikad niste pili. Znači sve. Nikad nije došlo do hipervitaminoze. Recimo, sam imao hipervitaminozu dok sam preterivao sa onim šumećim tabletama, vitamini. Znam, da, suplementima. Tako je. I onda više to ne koristim. Kada imam ova jaja, postoje dosta i recepata kako možemo da pijemo, da pravimo koktele za povećanje mišićne mase. A da li za sve te recepte možemo vama da se obratimo? Možete, obratite se meni. Imate neku Facebook stranicu? Imam, postoji i sajt. Sajt. prepelice.rs. I tu možemo pronaći sve te informacije. A imate i, imam i stranicu na Facebooku.
Tako da sve dileme možete da nam rešite. Tako da možete, da. Nikola, vi ste inače odlučili ovoga jutra da budete darežljivi i nagradit ćete dva naša najbrža gledalca sa paketom koji sadrži 30 komada prepelećih jaja. Tako da, dragi gledalci, brzo telefone u ruke, dođite do ovog sjajnog paketića i naravno do svog zdravlja. Eto prevencije, a eto i zdravlja. Kome su sve ona namenjena? Da li smemo da dajemo deci? Možete da dajete deci, čak su jako preporučljivo da deca to piju, kako deca, tako i starije osobe. I da li smo ograničeni nedeljno nekim brojem ili možemo svakoga jutra? Ako pratite tu kuru, prva tri dana uzimate po tri jaja dnevno, posle toga povećavate na pet svako jutro pola sata pre doručka, dok ne popijete recimo kuru koja je 240 komada. Svaka ta kutija ima tabelu bolesti za koje se pije. A ako želimo čisto preventive radi da popijemo, onda je sasvim dovoljno jedno do dva jaja dnevno da se popije. Znači, vi ste... Svakoga dana možda. Svakoga dana. Vi ste, znači, za danas ispunili normu. Ja sam svoje za danas uradila. Tako je. A da li se inače preporučuje da to uvek bude pre doručka i da se kaže, pošto se kaže na tašte? Tako je. Pre doručka, bar pola sata pre doručka. Nikola, vi onda morate dolaziti svako jutro u studiju i ja moram sad ovo da ispoštujem. Može, meni će biti... Pa svakog jutra da pričam. Meni će biti velika čast da gledam... Mi nazdravimo i to. Da gledam te vaše lepe plave oči svako jutro. Hvala, Nikola. Ono što sam još hteo da kažem, eto, prepeliće meso je isto jako... Da, imamo na stolu dva paketića. Jako kvalitetno meso. Ja sam svom sinu davao, nije imao još ni godinu dana kada sam ukuvao to meso. Meso sadrži 22,4% proteina, što je najviše, i 2,3% masti, što je najmanje od svih vrsta životinskog mesa. Imamo ugovor sa jednim poljoprivrednim gazdinstvom Broćić, koji nam uslužno dime prepeličije meso po tradicionalnoj recepturi na nabukom drvetu. Ne znam da li imam za Vitomira da pomenem ovo. Možete, izvolite slobodno. Ono što bih još hteo da napomenem, da se pohvalim, a to je da je mene pre, sad je već ima jedno 6-7 meseci, kontaktirao profesor dr. Vitomir Ćupić. On je sa Fakulteta veterinarske medicine, katedra za farmakologiju i toksikologiju, i predložio mi je da radimo jedan naučno-istraživački rad sa japanskim prepelicama. Ja sam prihvatio svo svoje znanje. Ste usmerili tamo? Sam usmerio. Torlak se isto uključio u ta istraživanja, odnosno tamo radimo istraživanja. Tu su ljudi sa biološkog fakulteta, tu je jedna profesorka hemije. Trenutno radimo na ispitivanju kako insekticidi utiču na japanske prepelice i vitamin B. Trenutno su rezultati, ovi dosadašnji rezultati su fenomenalni. I ono što sam ja predložio toj našoj ekipi je da sledeće istraživanja budu isto uticaj vitamina B, vitamina C na prepeliće jaja. Znači, kako će da se ponaša ili da li ćemo dobiti još kvalitetnije i još zdravije jaje nego sada što imamo. To je sjajno. A do kada se planira rad? Do kraja ove godine se planira da se završi taj rad, da dobijemo te... I da imate neke konačne rezultate. Da imamo konačne rezultate i da se objavi taj rad. Svakako. Ono što, eto, još samo to da napomenem, da, nažalost, jako malo ljudi u Srbiji gaji japanske prepelice, iako sam rekao da može jako lepo da se zaradi. Mene je kontaktirao gospodin Jovanović, Veljko Jovanović, direktor Privredne komore Srbije, pošto je čuo da ja sam imao kontakte za izvoz za Rusiju. Dobro. Ali to se, nažalost, nije desilo zato što ne mogu da ispoštujem količinu. Znači, da ima nas hiljadu... Ali ne znači da nećete moći u neko drugo vreme. Da, ne. Ja sam neko ko jako teško odustaje, što više nikad ne odustajem. Tako da idemo dalje. Imam jako dobre kontakte sa Makedoncima. Dones Kaka, moj prijatelj iz Makedonije, koji je tamo jedan od većih proizvođača japanskih prepelica, sarađujemo sa njim, menjamo ta, da kažem, jaja, na taj način osvežavamo krv, tako da ako ništa drugo,
tu su nam braća Crnogorci, Makedonci, pa ćemo zajedno da stupimo na tako neko veće tržište. Nikola, hvala vam mnogo na razgovoru. Hvala vam što ste došli i naravno što ste doveli ovako divne male prepelice da ih malo gledamo i uživamo u njima. Hvala što ste podelili poklone dragim gledaocima i što ste nas negde malo upoznali više sa ovom temom koja je zaista važna. Hvala vam što postojite i prosto poboljšavate naše zdravlje. Hvala vama na gostoprimstvu. Hvala vam na tako lepim rečima. Bilo mi je zadovoljstvo da budem vaš gost, zaista. I nama. Također, svakako uputili ste najlepšu poruku ovoga jutra koju ste mogli da uputite, a to je nikada ne odustajemo. Svakako ste reper da ko želi, taj i može i svakako rezultati su tu. Želim vam mnogo uspeha u daljem radu, da se ovaj vaš istraživački rad završi naravno u velikom uspehu, pa da dođete da razgovaramo uskoro ponovo i naravno još o ovoj temi, a i kakvi su rezultati. Hvala još jednom. Hvala. Dragi gledaoci, mi sada nastavljamo dalje. Ostanite uz nas.